Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću praviti jedan sasvim jednostavan kolač, a verujte, veoma ukusan, jeftin, kako da vam kažem, a kad vam se prijede nešto slatko, sve namirnice gotovo da imate u kući. Nema miksera, nema mučenja nekih šlagova, ukuvavanja, jednostavno sve smutite, izlijete u jedan pleh ovako 25 puta 35 je ovaj, ili možete malo manji, kako god želite, onda će vam biti višnji kolač. Pa hajde da krenemo da radimo. Ja sam rernu uključila odmah na 200 stepeni da se zagreje. Za to vreme dok se ona zagreje, ja ću pripremiti kolač. Za ovaj kolač mi je potrebno 3 jaja. Jednostavno ću jaja samo malo umutiti žicom. Što je najbitnije, za ovaj kolač vam ne treba ni vaga. Ja ovdje imam šolju od 250 ml i nju ću koristiti kao meru. Stavit ću u tu šolju šećer, normalno ne do vrha, jer do vrha bi bilo više od 250 ml. Evo tako, otprilike, znači tu je negde mera. Merila sam sa mericom koliko je. Stavite u jaja i ponovo nastavite ovako malo samo da promešate. Drugo šta ćemo dodati, sve u istu šolju dodajem jer sve ide i u istu činiju, tako da nema potrebe da menjamo čašu ili šolju ili da je peremo posle svake upotrebe. Ovaj sočni kolač, još ga zovu i kolač sa grizom, onda dodat ćemo istu količinu griza. Evo ovako, vidite. Odmah ću dodati mlijeko. Ako nemate mlijeko, možete dodati i vodu. Isto ćete dobiti jako lep kolač. Sipat ću odmah i mlijeko. Ista ta količina mi treba i ulje. Izmerit ću ulje. Dodat ću i ulje. Malo ovo sjedinite. Ja imam tu brašno, obično. Isto u šolju izmerit ću brašno. Dodat ću prašak za pecivo. Ovako, ja ću ovaj koristiti ovaj začin ili miris, nešto slično cimetu, ali koristi se za medenjake. Ja ću dodati njega, možete dodati vanilin šećer ili šta već vi volite. Eto, lepo sjedinite. Onako što sam ovo razbila, isto u ovu šolju dodat ću ovako krupno mlevene orahe. Ovako. I ono što ću još dodati je džem. Možete koristiti bilo koji džem, od šljiva, od kajsija, od jagoda, nebitno uopšte, važno da je džem. A ja ću koristiti ovaj zdravi džem Art Food kompanije, koji je jako od mešanog voća, a ovo je od šipuraka. Ja ću to izmešati i jedan i drugi. Važno ću napuniti ovu šolju, koristit ću je kao mericu, jer ovo je malo, ja mislim da je 300 grama, ali ovu šolju će stati više normalno. Hajdemo i od ovog malo. Dodate i džem, sve to sjedinite. Ja ću uzeti sada kašiku, bolje kašikom nego žicom. Evo ovako, sve sjedinite. Nikakva nauka.
ipak su starinski kolači najbolji. Ako nemate džema, ako se to radi u nekom periodu gdje nema džema, ali zato ima voća, možete onako usitniti i izblendati neko voće da ta masa bude otprilike, znači, isto kao što smo i ovo dodali. Uzet ću sada ovako ovu posudu i izliću nju. Nakon što sam izlila, jednostavno blago ovako protresite posudu. Ja sam tu stavila papir za pečenje, a možete samo puljati i staviti brašno normalno i tako ubaciti kad se bude rerna zagrejala. 25 minuta do 30, zavisno od vaše rerne, treba će vam da ispečete ovaj koč, ali po meni bolje da proverite čačkalicom da li ostaje na čačkalici ili ne, da li je pečen ili nije pečen. To je najpouzdanije. I kad se kolač bude ispekao, malo prohladio, posipat ćemo ga šećerom u prahu i eto poslastice. Evo, dragi moji prijatelji, kolač je ispečen. 25 minuta mu je bilo potrebno da se ispeče. I jednostavno ću sada ovako krenuti. Skinut ću papir, pa ćemo ga staviti na dasku i izrezati da vidimo kako izgleda ovaj tako brz, jednostavan, a sočan i ukusan kolač. Evo ovako, okrenula sam kolač, skinula papir i kao što rekoh, možete staviti džem preko neki. Možete istopiti čokoladu pa preliti, napraviti glazuru. A možete jednostavno ovako starinski posipati šećer u prahu. Ako nakon što sam stavila šećer, možete izrezati i degustirati vaš kolač. Kolač je zaista sočan, iako unutra nema nekih šlagova, idealan je za uz kaficu, čaj, fantastičan je zaista. Pogledajte, dragi prijatelji, kako je to mekano i kako je to sočno, pogledajte. Vidite kako je to predivan kolač, vidite. Prosto, vidite. Ja se nadam da će vam se dopasti ovako nešto i da ćete napraviti svoje porodici. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko. Ćao, prijatelji.